Ćao! Danas vežbamo ove reči da čitamo I da vidimo šta znače. Krećemo. Glava, glava, glava. Ovo je glava. Bravo. Rame, rame, rame. Ovo je rame. Ruka, ruka. Ovo je ruka. Lice, lice, ovo je lice. Noga, noga, ovo je, opa, ovo je noga. Koleno, koleno, ovo je koleno. Stomak, stomak, ovo je stomak. Stopalo. Stopalo. Ovo je stopalo. Da vidimo. Čija je glava, a čije je lice? Ovo je njegova glava, njegovo rame, njegova ruka, njegova noga, njegovo stopalo. Ovo je njeno lice, njen stomak, njeno koleno. Ovo je njegova glava, njegovo rame, njegova ruka, njegova noga, njegovo stopalo. Ovo je njeno lice, njen stomak, njeno koleno. Super! Sada možete još jednom sami da vežbate. Vidimo se uskoro. Ćao!